Una koju ti poznaješ, koje joj sve stvari zameraš i kakav je tvoj sud, kako se ovog puta u Zadruzi 3 predstavila javnosti? Misliš li da će tek spucati realnost kad bude izašla? Upravo kada sam ušao, obećao sam Luni da ćemo morati da obavimo jedan razgovor, onako kao brat i sestra negde sa strane. Još uvek nije došao taj dan. Ja se nadam da će doći što pre. Kada sam ušao, rekao sam joj otvoreno u facu, to ste videli, sedela je pored mene, da ona, ovo što ja imam prilike da gledam putem ekrana u ovoj sezoni, nije Luna koju ja poznajem, to sam joj rekao i ovde. Šta joj zameram? Pa zameram joj odnos prema njenim roditeljima, to sam joj takođe rekao. Mislim da je strašno da koristi reči koje je koristila u razgovoru sa svojim roditeljima, jer smatram da ni Anabela ni Gagi nisu zaslužili takav odnos. Zapravo, nijedan roditelj ne zaslužuje takve reči od svog deteta. Ja Lunu jako dobro poznajem, ne opravdavam njeno ponašanje, ali je razumem. Znam kroz šta je prošlo u proteklom periodu, o tome smo i pričali i ona zbog, da kažem, eto te neke prevelike razmaženosti i zbog eto situacije kroz koje je prošla sama u proteklom periodu, prosto nema strpljenja da sasluša sagovornika, jako brzo plane, izgovara stvari koje i ne misli. Imali ste priliku pre par dana ovde da čujete kada je rekla da je više ne zanimaju ni majka ni otac, onda se okrenula prema meni i rekla je ni ti me više ne zanimaš. Da bismo dva sata nakon toga sedeli ispod trema, pričali, Marko, ona i ja, ja sam mi rekao da li si svesna da si se noćas po ko zna koji put odrekla i Anabela i Gagija, a prvi put i mene. I onda je ona rekla ti znaš da se ja tebe nisam odrekla i njih, da to ja tako izlupetam u trenutku kada prosto počinjem da se borim i sa ljudima oko sebe i kad više, da kažem, negde oseti sama nemoć u izlaganju. Tako da, dugujem je taj jedan razgovor. Voleo bih da se desi što pre. Realnost će i takako spucati kad bude izašla napolje, jer ona nije svesna šta se napolju dešava. Ja sam joj kroz neki, da kažem, indirektan, pa i direktan, zapravo kroz direktan razgovor, ali na neki indirektan način, rekao šta može da je očekuje kad bude izašla odavde. Meni je, opet kažem, jako glupo da sa Lunom pričam na tu temu ovde za crnim stolom pred ovim ljudima, zato što se tu negde otvara i mogućnost da ovi ljudi dobiju priliku, ako imaju bilo koju vrstu animoziteta prema njoj, da je napadnu. Ja to ne želim. Želim da odavde izađe bolja. I to je to. Hvala ti, Mirko. Gagi, pitanje za tebe, portal Pinkers. Kažeš, nije ti dobro od kako su te...